Poštovani sugrađani, dobar dan svima. U ime Saveta za nacionalne manjine Srpske napredne stranke i u svoje ime čestitam Svetski dan Roma. Srpska napredna stranka će uraditi sve što može da se poboljša položaj romske zajednice u oblasti zdravlja, obrazovanja, zapošljavanja, samozapošljavanja i stanovanja. To su ključni problemi sa kojima se Romi svakodnevno susreću. Moraju imati odgovarajuće uslove za stanovanje. Ne sme se dozvoliti da u 21. veku žive bez kupatila. Romi ne treba da žive nekvalitetnije od ostalih članova u društvu. Problemi sa kojima se Romi susreću ne mogu sami da se reše. To jedino možemo ujedinjeni uz podršku buduće lokalne vlasti i vlade Republike Srbije. I mi ćemo to uraditi. Ili ćete ostati da živite zarobljeni u ovim uslovima, bez kupatila, bez budućnosti, ili ćete izabrati bolji život. Ako verujete u bolji život, izađite 24. aprila. Ujedinjeni i glasajte za nas, za Pirot, za Srbiju, za život bez diskriminacija. Jer vi dobro znate šta je bilo tokom bivše vladavine u Pirotu. Okrenute prošlošću koja je trajala 13 godina. Zato, dragi moji, ne trebamo olako doživljavati izbore. Ujedinimo se i glasajmo za svoju budućnost, za svoju decu, za mir i sigurnost, ili za pljačkašku privatizaciju, nesigurnost i haos. Glasajmo za Aleksandra Vučića, za Srbiju, za Pirot, za nas, gde smo mi narod pobednik.